Miša šutnije u živ. Kreći se. Dobre. Bravo. Primi je. Odigraj. Ajde. Odigraj. Gledaj gore. Šta izmišlja? Tako je. Bravo. Do kraja. Diš. Ovo je bilo Majgeri on gozdi. Sad gađa drugu stativu, Miša. 10 sam. Miša dva. Veš da sam. Glavom u visini kolena. Bravo, Mišo. Bravo. Evo, jaj, odbij se. Bravo, odlično. Hojde! Ajde, zvekni. Sad su svi vidjeli deci. Još. Stiži. Krene ga, Miške. Bravo. Gledaj, Mirko. Kako ja vidim na loptu, ili više ka sredini sad. Ajde, zvekni. Ajde, stisni. Najgore si radio. Izbi! Ma izbi, bre! Luki, javi se zove. Igraj, samo igraj. Igrača, 3 igrača. Ajde Miško. Bravo Miško, evo je. Bravo sine. Kako je sad zvao, jebote. Evo me zavrno. Ma mi gore ceraca, To malo da liči na tacu, a? Ali ne euro, ja. Slabo. Sad još jedan, 2 igrača. Jebem ti, loptu. Kako su proletjeli dvojica, da. A dobro skočili. Samo proletjela. Nije bilo. Bila se igra, čista. Ne. Vrati još. Ajde Miško, gazi! Gazi! Sam, go. Bravo. Bira ugao. A jeste, kad daj na džojstiku, onda je bira. A bol damo loptu na tacu. Ne tamo. A ne, ovo više, ovo. Evo drugo. A ja sam zvao Juki koji je na penziji. Tamo da probam. Ma imaju, Lela, pusti ove prevarante. Ajde, ja mislim. Drug, Marić, brat. Ti klubi, Marić, jesu. Drug, hvata na masu. Ovo igralo, bro.
Bravo, bre. Težak i onda... Evo je, preleće, ajde Mišu! Bravo! Nema veze, ali je primio, brate, namestio super. Jeste. Kad je spustio, nije mu izmakla, samo još 20 cm. Samo da je korak. Mogu da zamoli da se prestaje. Samo da je ovo, samo da je ono. Ko nas? Samo ne fali to. gol. Kaže on je odigrao. Drži slovo. Igraj! Sad! Još! Bravo, Stane. Bravo. Henry. Dobre. Bravo. Dobro, još. Ne znam što ga drži. Radi se malo, ajde. Bravo. Miške, daj je na peterac. Ajmo ispred loptu, Uroše, njihovo. Kreni se. Stani, Uroše! Ješaj. Dobra, bravo. Dobra lopta bila, ova nezgodna stoja za praćenje. Ove su zove malo. Andreja je zašto se jednu dao koliko puta i nikako da... Senci iz Mingolje, nešto. Bravo. Čuvaj tog Uroša. Tako. Doći će. Eto ide na tebe. Sve na istom koru, vidite lepo tamo. Sve strože ništa. Nemoj da umaraš, Mladonović, Nemanja, ti samo plaću. Imamo 3 Sofije, ti i oni. Bravo mi. Sad! Dule, ajde. Daj, ajde. Ajde, Elvise. Daj. Sad će desno divići. Turbo. Sad igramo sa 2 centra. Priđi Uroše malo još. Prijatelju, jel vidiš? Nije zašto preglavanja. Nije ni došla na liniju. Ajmo, na tebe. Ima -2.
A nešto mu nije... Pa ima -2 u oči. Ajde, bre, na četvrti. Gledaj, Ajmo, ajmo. pored njih dvojice, brate. Moraš mi pomoći. Dobra, odlično. Bravo. Odlična odbrana. Nas za nas. Prvo je počeo. Dobra. Bravo, Ciro. Još. Bravo. Luki! Napasti je. Bravo, Miško. Ajde, gura. Da, to je samo plek. Gledaj ovo. Ja, bravo. Opet gore. Brate, ne mogu da verujem. Tu čekaj, doći će. Koliko je još? Vidi Mir. Tako je, bravo. Prođi Uroš! Tako je, Uroš, još. Peđa. Da, tako nije briga da je. Sati! Luka, da. Evo ti je! No, ovo onda pravi kao da je veliki. Ne vjerujem. A ovo Belovce je bilo koliko je 4. A tamo je manji teren. Bravo, gol. Bravo, Ajde, nešto da uradimo. ajmo sad, kom. Eto, viš tamo. Malo. Ja, ovim drugu malo. Priču je lepo, samo da je direktno mašin. Udario Bezerma, a onda udario. Došao je ovaj iznos isto nego udario. Evo, Ovaj napad. Hvataj, ode. Neće misliti da je Ajmo malo još, ajmo, nema šet. on je administrativno rad. Ajde, gas. Mađo. A priđi neko. Aj sad! Već!
aj ti Uroš, aj ti Uroš. Sad proći, sad traži potrebu. Eto. Aj malo pre je bio faul, brate. Malo. Aj malo pre je bio faul. Dobro, ajmo, na malo što Ovo je malo jebi. Idi bolje pred gol, pošto Samarđija daje pred gol. Elvis, traži Elvisa, da prebaciš samo dalje. Još. Nemoj, Uki. Bežiće, bežak. Pred gol. Tako bre, pritisni sad. Tako je. Bravo, ajde. Bravo! Pa ima li indirekt od vas, bre, ljudi? A indirekt. Da, bre. Pazi opsed, Uroše. Pa indirekti samo. I na promjeni sudija. Ej, majko, mila. Zato što vi pričate. Da te ne diriš ti ovdje, igra rukom, ti ništa, ne mašeš ništa, ne gledaš ništa. I pradiš utakmicu. Evo te. Evo. Nama svira sve ovo kod nas. Šta svira se tamo svira? Nisu izvodi se. Ma ne, Gledaj ovo, je. aj dajte da ljudi više deseti. Sad ako ne bude ovo. Nemo, ajde. Evo, gledaj kakva je konotacija. Bravo, Čiro, bravo. Prođi, Uroše, prođi. Aut bio je. Vrše noge, sine. Ja, Skoči. Bio je na loptu, samo nije... Bio aut, sudija. Da mu liznu glavu. Je nosa. Smetalo mu suncem. A pusti. Koga jebe, pa šta da ga... Pa zato je... Pa ne, nego pusti. Nas isto juče da se šuši. Vido je. Nije... Rastrči se malo, rastrči se još malo. Bravo. Greška sredinu, Evo. Ajde, da se dobaci. Eto je sad. Ajmo. Bravo, ajde. Pa je. Jes, kako nije Miša bio. A šta si ne sva? Pazi na Bravo! Ajde, ajde. Daj ga, majstore, evo. viš da bi mogo. Dobar šut. A? Evo, mogu biti ulice vanice, ovdje tamo. Ja bih sad predložio da kad je pola da ih daju loptu. Da se ne vredi 20 kornera smo dali. Ne imali ni jedan. Evo ga, ali ovo. Sad je bilo bolje prilike, da Elvis opet ne prijeti.
da su naši ojači, ali jako šutiraju. Da slabije šutiraju, bilo bi puno. Igrača! Daj, tu. Samo Elvis napreći pao. Aj sad, ne važi, vodi auto, nije završeno, nije dao. A nije dao, znam. Raširi malo. Bravo. Ajde Miksa! Penal, Pa šutni je. Čekaj da se približi. A primi je prvo. Dao Saki. Prvo je primi. I oba prođe. Ajde Brajo! Tako, probaj sine, šta? Bravo. Ajde! Ao. Dostavim se. Čekaj da ide već Bravo, ajde. Ajde. Pomozi nazad, ajde. Ajde. Sređe. Dobro. Traži. Bravo, Veljko, tako sine. Bravo. Tako je, majstor, bravo. Tako, Velja, Tako, bravo. Velja, ne. Samo bliže straju. Samo pušteno si. Priđi mu, priđi. Eto Juroše, tvoja. Bravo. Zamenite mjesta ti sa Mati, ajde. Pazi, Samarđija, su. Ode, 17. John, sudija. Johnny sudija, Johnny. Ne kapiram, ali dobro. Bliže Uroše, pazi sad. Pazi Uroše, kretat će se. Ne može. Da nauči. Pa nemoj blizu da baciš, baci dalje. Ne može nametiti. Baci preko tamo. Mora lopta da ima pola luk. metra baci. Kad je baca iza Ne može ovako dole baciti. Da, mora luk da ima. Ne Purke, ne igra Purke. Eto sad ide na tebe, Uroše, ide na tebe. Ruka. Ispred lopta. Jedno idu. Jedno idu. Daj da se neće. Svi banči. Čekaj da daš znak, sad čekaj. Ajde. Ne,
sve od jučera. To je bilo na jučerašnje utakmice. Najviše se trudi sudija. Najviše te čisto. Petrka, Realno dobro su. Ovdje je Marijan sam. Sam Marijan. 6 faulova. Sam svi je Marijan. Bravo sad ti. Leđa veliko. Niže sad! Ne troje. Ti Marijan. Bravo. Tako je Velja majstore, bravo, još. Ponesi je sad. Zbijaj! Sad igra, ja. Bravo, Golenče. Bravo. Je sad bio faul? A? Tako, ne daj izaći. Dobre naprijed, dobre naprijed. Ajde, znači, bliže. Tu ne vredi što si stao. Ti Braja baci naprijed. Beži naprijed, više. Traži bolju poziciju. Baci naprijed, Braji. Marko, traži loptu. Eto je Maki. Odlično. Eto je sad. Ajde, je. Prođi, Uroše. Ništa, Ajmo sad, idi ka gol. Bravo, ajmo! Ajmo, Dušan! Još mora, ajmo, ej. Elvise, zađi Elvise. Vrati se Uroše, još moraš da pomoći. Ajde. Elvise, izađi Elvise. Ignjate, viki ga, Bog te jebo. Daj jedan loptu, ej. Šutni loptu. 49. Prošlo 28. Nešto se tičom nije u redu. Ma nije. Ma jeste. Pa čim uvodi opet kreću. Ajmo sad. Ojačali su, brat. Mora režim ispane da se menja. Da se smanje. Ovo ide. Smanje borbu. Tako igrača! Vilju. I ovaj promeni se. Više puta. Radi čovjek. A Marijan ti sam pola utakmice. Pa drže. Marijan igra. Prati Uroše. Ajde odmah, Dulej. Marijane, ajde. Aj na penal. To si bacio na loptu. Aj, Jovane, kako se šuti. Malo jače. Vrati se Uroše još. Drži ga bre. Komu pobegne. Bravo, opa, zavrni. Evo je. Ima neko. Ajde. Tako je! Konačno jebote. Bravo, Strakinja! Ajde, ajde za 5 minuta. Ne može? Ajde, Mica, ti uveri. Hop, bravo. A, brate. Šutni ovu loptu. Sad kad bi dali još jedan da bude 3. I onda bi bilo lakše. Tu čekaj. Nikad nisi.
31. Eto je Uroše, doći će sad, prati. Evo. Jebe. Evo je ovdje za centar grada. Treba da je čekao. Ovo idemo, ovdje se namestimo, prođe i Daj, Juke uče daj da još jednom da. Sad bi baš tu. Znači, igraš tu lopta stoji. Bravo! Beli, uzlini tamo. Beli. Evo ga ide. Hoće bre, uzlini. Ja vi se pa njega sine. Bravo, Zaki. O, bakte novi dolar Zladovine. Potrčite, ajde. Šta ima da igraju 3 minuta? Pretrčao si najviše. Ti si više igrao nego svi oni jebo. kad nije ponovo po... Nije u kik. Tako. Bravo, Veljko. Evo je, ajde. Ajde, sad ti. Bravo. Hvali. Bravo, Brajo. Bravo. Hvali. Pobegla. Treba je ovamo da. Polomit će i onaj fleks. Viči ga, Fičo, viči ga. Da ti da. Prehlađen, ne znaš kako je. Maman da izduva ovdje, nisam. Bravo, Savkir. Probij to, Brajo. Bravo. O, bravo, odlično, dobro. I on staje. Znamo, ne treba da staje. Žabaj šta, kako ovaj 3 koraka pobjede. A jest. Ajde, Marijana, ajde, Marijana. Ajde, ne čekaj. Daj loptu. Pa šta čekamo da... Bravo, Savkir, majstor. Leđa, lađu Duki. Troj. O, Pokoj je. može se povrediti ovako jedan. Dobro, čime ustao? Udar se sine. Sad će kad dođe, imate. Ne može slušati i majku, i devojku, i sve živo. 2 minuta. Ovo
odgovor, ne moraš se ni vraćati. Evo ti loptu, golmane! Ti ako ga ne daš, Dobar je šut bio, nema. Ajde, Branko, ubrzaj to. Pusti ga neka odigra. Vani ušli, pa šta bude. Ne dva, ne dva. Bravo. Ajmo. ajde. Ruka. Ajde, Marijane. Ajde. Evo to. Ne damo Saki, ne damo Saki, ne. Bravo, bravo. Pomozite mu. Bravo. Pa idi sad do gore pa nazad. Izmori ih. Dobro. Jedna fina miroljubiva utakmica. Jedna od loših. Na našem terenu. Bitno je. Treba je ne. I može i sa nama, Čiro. I sa nama mjesta. Ajde, pravo. Sad te ne strpi. Ne dođe danas, on do Duvičkoni. Ne dođe kod nas ovdje, čekam. Ali ovdje će budu sami, mi idemo tamo vam. Biće i njih, razumiješ i... Ne smije samo dizati, ali šepa, ne Šta je Tek meni crna kosa pribla.